Zašto moramo da poštujemo saobraćajne propise i do čega dovodi nepoštovanje istih, bila je tema pokazne vežbe koje su prisustvovali učenici osnovnih škola u Staroj Pazovi. Đaci su imali priliku da pogledaju kako se zbrinjavaju povređeni u saobraćajnoj nezgodi, a uz to naučili su šta je to bezbedno ponašanje učesnika u saobraćaju na putevima. Moramo da pazimo na saobraćaj i gde treba da idemo i gde smemo da idemo. Ako ima semafor, treba da pređemo kada je zeleno, a ako nema semafor, treba dobro da pogledamo levo i desno. Naučila sam da treba da pazimo na saobraćaj i da ga poštujemo. Kad je zeleno svetlo, znači da prođemo, a kad je crveno svetlo, znači da stanemo. Opštinski savez za bezbednost saobraćaja i pripadnici policijske ispostave u Staroj Pazovi u saradnji sa Crvenim krstom su sproveli niz preventivno-propagandnih mera i aktivnosti. Pokazna vežba koju su policijski službenici danas izveli u saradnji sa Crvenim krstom opštine Stara Pazova, Domom zdravlja i pripadnicima vatrogasno-spasilačkih jedinica ima za cilj da pokaže postupanje navedenih službi u slučajima kada se dogodi saobraćajna nezgoda sa povređenim licima. Rizično ponašanje u vožnji dovodi do saobraćajnih nezgoda, zbog toga je važno da se svi edukujemo kako bi se procenat nesreća smanjio. Da skrenemo pažnju na rizična ponašanja, da pozovemo sve građane da budu malo kulturniji u saobraćaju, da poštuju saobraćajne propise, pravila, znakove. Vozi sigurno, a ne brzo, jedan je od slogana edukativnih brošura koje su građanima delili volonteri Crvenog krsta. Pogotovo je važno za decu i za mlađe generacije, jer nemaju dovoljno iskustva i niko im baš ni ne priča toliko o tome koliko bi trebalo. Nedelja posvećena bezbednosti u saobraćaju na putevima traje do 30. aprila. Svako od nas nek stavi prst na čelo i nek se zapita da li poštuje saobraćajne propise i do čega dovodi nepoštovanje istih.